Ranije smo znali, finale Mastersa će igrati međusobno Djokovic, Federer i Nadal. Ili Mari, naravno u to neko vreme. Sada toga nema. Sada će igrati 17. u tom trenutku i 7. Nije bitno što. Moglo je da se desi 25. i 32. da igraju to finale. Istorija nas je naučila da takva situacija automatski vodi ka prosto padu kvaliteta i padu popularnosti same igre. Tako da mislim da je podhitno potrebno da nas se pojave momci poput Alcaraza, Sinera koji će napraviti neku svoju veliku trojku, četvorku.